Ana, kako je bilo u Americi? Jesi se odmorila i navikla na razliku u vremenu? Pa iskreno, ja čim sam se vratila, odmah sam nekako imala posla i upala se na neki onako uliki gas, tako da nisam stigla što pretrano ni da se odmorim, ali dobro, kad god sad mogu koristiti priliku da spavam i eto, to je to, još uvijek se nisam odmorila onako skroz. Kada ćeš da se odmoriš i kada ćeš na odmor? Pa iskreno ne znam, sad gledamo zbog cijele situacije da iskoristim dok se radi, jer niko od nas ne zna šta će se dalje dešavati sa cijelom situacijom oko korone, tako da sad gledam da iskoristim svaki trenutak da radim koliko mogu. Da li se desila ljubav u Americi? Nije. ja uopšte nisam i otišla sa tom namjerom, eto, bilo mi je da vidim Ameriku pre svega, pa onda eto, spojili smo lepo i korisno, hvala Bogu. I sve je prošlo i više nego možda smo se nadali da će biti. Jeste imali malo vremena za druženje vam ovako van nastupa? Pa jesmo, stvarno jesmo. Nekako stigli smo i da radimo i da prošetamo, da vidimo gradove i da se družimo, sve smo nekako. Šta ti onako ostavilo najveći utisak? Pa iskreno, najviše mi se svidao Miami i New York. Oni su onako baš različiti, ali su predivni i da je bliže, sigurno bi se preselila tamo da živim, zato što mi je stvarno nekako ostavilo jako utisak, kao da me neko spustio u neki film. Kažu da posle Amerike, ko ode u Ameriku da peva, kad se vrati odmah kupuje stan. Da li je to slučaj sa tobom? Hoćeš li u skorije vrijeme pazariti jednu nekretninu u Beogradu? Misli da je došlo vreme? Pa jeste, iskreno jeste. To sad imam u planu, samo što eto, ne želim nešto preterano da žurim sa kupovinom stana, ali sigurno će biti možda neki automobil sad ovako. Pa neki BMW? Pa Mercedes. Znači, već se razmišljala prilike koje bi to bilo. Pa da, bit će to u skorije vrijeme, a stan će još malo da sačeka, ali bit će i on sigurno vrlo brzo. Da li je tačno da si zakazala korekciju grudi? Kad ti postavim pitanje, ti odmah padaš. Nisam zakazala još uvijek, možda će biti nekada, ali nisam stvarno. Ne planiraš ništa da promeniš na svom telu? Možda, ali neću ništa pričati unapred dok ja samo ne budem onako 100% sigurna. Šta se dešava na ljubavnom planu kod tebe? Da li si zaljubljena? Pa ne znam iskreno. Znam samo da sam slobodna i da sam srećna i nekako fokusiram se sad na neke druge stvari. Najbitnije mi je onako da sam ja srećna. To je sve, pa bit će polako. Kako se boriš sa odvaračima? Super, ne znam, meni to sve nekako prije, ali toliko i ne obraćam pažnju na to. Prosto stvarno se bojim nekih drugih stvari. Svaka pesma hit. Kada će album? Pa ne znam, još je rano za album. Znam sigurno da će biti još jedan single. U skorije vrijeme i možda par nekih dueta koje imamo u planu. Aha, sa kime? Možeš nešto da otkriješ ili? Ne bih još unapred, ali čim budem ja znala, naravno ću najaviti i reći, ali prosto sam nestrpljiva što se svega toga tiče i jedva čekam da to predstavim publici. Sa kojom zvezdom bi voljela da snimiš duet, a da je neka starija pevačica, da tako kažem, a da nije Cec, pošto svi uglavnom... Da li ima to? Možda se slađam? Ja bi se slađam najpre snimila duet. Da. Možda i bude, mislim, nikad se ne zna, vidjet ćemo, ali ja bih baš voljela sa njom, što se tiče ženskih vokala. Tijena, isto, kako osjeti Lava se spot također nadovezuje na prvi spot Ženog Sultana. Da li će i treći singl da bude u tom pozonu? Hoće priča da se nastavlja? Hoće da. Hoće? Biće i trećeg dela. Biće da napravite film. Pa da, i tim trećim delom ja mislim da će se konačno završiti cijela ta priča oko Ženog Sultana. To je bio neki naš plan i mislim da će tako i ostati. Ti kroz pesmi spotove, ti snimaš i filmove i serije u nastavcima, dok tvoje koleginice ja to volim. Se oprobaju kao glumice, ti kroz svoje spotove to radiš, jel da? Mislim tako najbolje. Za početak neki sam, da je to pošto volim i glumu i pevam i sve što tiče tako neke umjetnosti, još razne stvari. Mislim da je tako najbolje, prvo krenem kroz svoje spotove, pa da li bi se oprobala možda tako u nekoj seriji, kao na primjer sada Milica Pavlović? Zašto ne? Mislim, ako se meni svidi to što scenariju i sve što se to radi, zašto da ne? A da li bi možda glumila pevačicu koju glumi Milica, koja je navučena na lekove? Ja iskreno nisam stigla da pogledam. Videla sam neke male delove na TikToku jer sam bila u Americi i tamo vama nisam još stigla ni da budem kod kuće kako treba. Tako da ću pogledati. Samo sam videla neke male segmente. Ali ne znam, ne mogu da komentarišem kad ne znam radnje.